Moguće, ja sam ga udara to dete. Da sam me torče kod nje. Nisi ko... Da. Tu sam znala, okej, okay, državam rođe. To ono što ja kažem, ja bi se htjela da se znala da prijavim da je to. Ovo je ljubav uvijek prolazi. A sada, moja majka, zato što sam... Samo za ovo. Gde ovo? O, kako meni ona kaska. Čuk, ona kaska. Kako se ona mi baca. Vaca! Nikad ne vaca! Vaca. Jo, ne mogu, ne mogu, ne mogu! A bolišću te! Nisam se skuvao. Ja ću živo, hoću živo. Ne mogu. Živo, živo da jedeš. Ne mogu. Ovo se ispečem u rednu. Ja bih mogu lagana pričica, a? Ja te jedno čekam završ ovo izbacivanje da lagana. Pravi sad. Nisam spavao, sad vremena možda. Ja sam Ja sam udarili su me 36 puta dok sam legla. Polijek na kapiju, novo, na ono. Ja bio napolju ono hladno i ušao u kuću, brate, ono vema. Ušao ako hladno napolju, kao da je oktobar. Užas. To meni da je najgrašno. Naše vreme. Šta je smeh? Traži samo hidrogen i glač. Mi ćemo miješati sad, da imam četiri Thank you.